Ovoj sneg koji mi evo gledamo okolo nas, kada beše? Koji go čuvaše? Koji go dade? Koja je ta sila koja može vaka, prvo samo pogledni kakva je ta estetika, ta lepota, ta ubavina. Kaj da odiš? Zbori me na jedno mesto. Kako je precizno navrnato. Precizno, so metro. Ne nekde pogore, podole. Sve isto, ravnomerno. Kako da je pod vasrvage iz taka natamo? Koji go čuvaš ovoj? Koji go dade ovoj? I zare može čovjek od Allah za ođele veli, nije go stvorio me čovjek od kapka. Nije go stvorio me čovjek od kapka. Kapka seme, koja možeš da ja kazniš, možeš da ja pukneš. Nije vidljiva. Avo ne vnatrao ta kapka ima milioni spermatozoidi. Ko je to gospodar? Zamisli samo Allah ovo Kur'an veli وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. I vo vas samite sebe si ima golemi dokazi za Allah. Pa kako možeš da budeš slep? Kako možeš da budeš nevernik? Kako možeš da budeš grešnik? Samo krvnite sadovi vo čovjekovo to telo iznesuva 86.400 kilometri. Krvnite sadovi koji ti tečat vo tvoje to telo iznesuva 86.400 kilometri. Koji gi su za to? Pogledni Allah azza wa jalla, su njegova ta sila, moć, kudret, sposobnost. Allah azza wa jalla, vo ušite naši dade gorčljiva voda, gorčljiva tečnost. Zašto? Videći ko će dojde bakterija, insekt od nadvor da vleze vo našite uši, gorčljiva ta tečnost da joj spreči da ni našteti vo naše uši. Allah za ođele dade vo našite oči solena voda da gi spreči bakterijite vo našite oči, da gi čisti postojano našite brišači. Zamisli voziš sega na ovo vreme i na kola nemaš brisači, pađa sneg, će se blokiraš. Ovi je kapaci, ta solena voda vo očite, ta je čista na naše oči gdje održava našite oči vo život. Vo ustata Allah dželle dželaluhu dade slatka voda, plunkata je slatka. Zašto? Sada gi vkusime raznovidnite plodovi koje Allah ne gi dava. Pa ko će probame sirenje soleno, pa ko će probame jabolko kiselo, pa ko će probame slatka slatko. Zašto usta je slatka voda, pitka, plunkata? Zada možemo da gi razlikujemo različnite vkusovi i plodovi. Fate barak Allah ahsanul halikin. Koliko je veličanstven gospodar od Allah dželle dželaluhu. I zato čovjek zar može da bude nevernik? Zar može čovjek da bude nevernik? Islamski naučnik koji se vika Abduddaim Kahil veli nauka potvrdila deka se koja snegulka što pađa je zemena pod mikroskop izgolemena iljeda pati i je videna deka se koja snegulka je različna od druga. Se koja snegulka što pađa na zemlja je zemena vo laboratorija, pod mikroskop, pod teleskop, pod tije naučni uredi i sredstva i je videno deka je različna. Jedna nema isto. Koja je ta fabrika? Koje je to nešto što može da go napravi to? Osvan Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, ovaj gospodar veli Allah za ođele وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Luđe to ne moja znat veličinata. Luđe to ne moja dadova hakot.